Zdravo, draga Majo. Dobrodošla na kaficu sa Vanjom i Majom. Da, inače imam ovdje i kaficu. Iskreno moram ti kažem da se baš iznenadila što si me pozvala u emisiju. Stvarno? Da, nekako sam bio kao, zove moju Tijanu, inače ako ti pomenem Tijanu 100 puta, Tijana radi sa mnom i u komunikaciji smo 24/7. Ja kažem, Tiki, poslala me Vanja u emisiju. Vanja? Da, Vanja, ja tako te zovem. Svi me zovu drugačije. Da, kaže ona, Maja, kao stvarno, ja rekao da, jer ja jesam u ovom svijetu, snimam se, sve, ali nekako nisam. Dosta ljudi mi bukvalno bude u fazonu, ali zašto mene zoveš? A ja sam baš zato u fazonu, pa da li treba zvati ljude koji nisu samo kontraverzni, nego koji žive normalne živote, ali se opet eksponiraju da vidimo kako i oni žive, da nam oni nešto ispričaju, a pritom ti imaš i jako zanimljivu podlogu u tvoj posao. Da. Tako da malo i ljudi koji žele time da se bave možda nešto saznaju od tebe. Da, pa bit će mi zadovoljstvo. A i hoću da vidim kako je bebica, kako je bio porođaj i sve to me zanima. Da, pa dobro znam da ti voliš te. Ja. Pa, ne znam odakle da počnemo, ćeš li ajde, reci mi... privatnog ili poslovnog? Privatnog, ajde, privatnog. Pa sa bebicom, evo, kažem ti, došla sam 15 minuta ranije, jer sam ga ostavila sa tatom. A tata radi, pa je to ludnica, organizovanje vremena i to. Svaka čast i hvala što si izdvojila vreme ipak da dođeš u emisiju pored bebe. Ja sam jedna strašno tvrdoglava osoba, znaš. Ja ako nešto zacrtam, to ja moram da odradim i iskreno prva 3 mjeseca bilo mi je malo, znaš, kao teško. I to sam prije neki dan rekla prvi put na TikToku. Vidjela sam, baš sam to htjela i da te pitam. Znaš, nekako, svi te pripremaju za porođaj. Brate, porodiš se. Što bi rekao moj doktor, nećeš izaći neporođena odavde, razumiješ, porodiš se. I ta muka, ja sam imala carski rez, realno je muka carski rez. Muka je svaki porođaj. Da. 3 dana i ćao. I onda ti dođeš kući. I šta ćemo mi sad s tobom? Brate, mi ali, znaš što je meni najteže bilo? Ne, imam fantastično dijete, meni sad bude žao kako sam ja tako kao prva 3 mjeseca jer sam bila, znaš, nisam bila sa svoje i sad imam tako ponekad te momente, jer on je predivan, on spava cijelo večer. Mada dobro, oni budni sati, koga zanima, pitajte me, jer mislim da je to sve trening, ja mislim da je to spavanje trening. Ja sam kao sve po nekim knjigama bila, nisam kao taj osjećaj, pusti dijete, ne, ti moraš da spavaš tada i stvarno ga tako istreniraš da on spava cijelo večer i čim se to poremeti, taj njegov ritam, ode ti 2-3 dana pa ga opet vraćaš i tako dalje. Ali meni je najgore bilo kad sam ja posle nekih 10 dana, jer ja još nisam izašla s njim napolje, shvatila, muž mi je zaboravio da mi baci smeće, i ja kao u glavi, samo sa sobom, on izašao već, ja rekao, ja ću. Što ćeš? Ne možeš baciti smeće. Ne, znači, kunem ti se da sam ja sat vremena plakala. Meni je to bilo, znači, znaš koji ti to šok, da ti sad ne možeš da izađeš ispred zgrade da baciš smeće. Znaš, gledaš ono dijete, ne možeš, niste još izašli vani, kao gledaš sebe, onda si kasnije ljuta. I to sam isto rekla, ne kažu ti ljudi koliko se svađaš sa partnerom. To ti neće reći. Znaš, a svađaš se više sa partnerom nakon porođaja? Ja se nikad nisam svađala s Nemanjom. Znači, ja i on imamo toliko, hvala Bogu, super odnos. Ako imamo nešto, mi to pričamo, sjednemo, riješimo, razumiješ, nikad nismo imali neke svađe. Od kako sam se ja porodila. Jesi ti? Mi smo žene nenormalne, razumiješ? Pritom, nismo normalni. Inače, pritom, hormoni posle porođaja i to. Da. Pa ja shvatam, znaš, ja nisam sa svoja. Znaš, ja ne mogu sama sebe da razumijem u tom trenutku. Jer vidim da on te razume? Ne. A ni on te ne razumije? Ne, ni on te ne razumije, razumiješ? I onda ti gledaš njega kako on normalno nastavi da živi. Moj muž, moram da kažem, je stvarno posvećen, tu je, razumiješ? Ja nemam taj moment ko mi čuva dijete, nemam šta da mi ga čuva, on je sa tatom, razumiješ? Da. Nego, znaš, on je nastavio da radi, on je bio tu kući 7-8 dana, on je već morao da radi, razumiješ? I onda ti vidiš kako on ide, ti dojiš ono dijete, ide s leve na desno, razumiješ? A on kao nastavio da živi normalno, onda si ti ljubomorna. Razumiješ, ono kao šta be, ti tu, a ja... I onda tebi je mnogo teško. I onda se ti posvađaš sa njim oko naš glupi stvari, razumiješ? On ti ne kaže dobro jutro, tebi dođe da ga gađaš s nečim. Ali neće ti to ljudi reći, znaš, nego sve to kao predstavljaju kao
to jeste najljepši trenutak, najljepše nešto što može da ti se desi u životu. Stvarno, hvala Bogu, imamo predivno dijete, ali zeznuto je. Znaš, i onda kad složiš u glavi, ja više svoje slobodno vrijeme nemam, moj život sada je preodređen potpuno 1000% svom djetetu. Znaš, ne mogu ja sad kao mi smo trebali jučer da se vidimo. Da, mi smo trebali... Moj muž nije mogao da ga čuva, sve krva radi, može možda jednom nedeljno da mi ga priča. Dobro, nema veze, pa tu su planovi da se menjaju. Da, i to je to. I onda, znaš, kao, ali treba ti, znaš, pogotovo ja zbog svog posla, ja do aprila sam već u 5 zemalja. Znaš, ja sam putovala... Da. Mislim, ja nisam kuće imala, razumiješ koliko sam putovala. I sad je tebi čudno. Da, i onda ti dođeš do momenta da ja sad već, ne znam, možda godinu dana, mislim, ja ne brojim putovanje do kuće, do Tivta, razumiješ, do mojih, da ja nisam, znaš, išla niđe. I onda te neko zatvori u kući, ti ne izlaziš niđe, 3 mjeseca, kad izađeš i to je računanje. I čekaj, jesi imala kao pravu tu postporođajnu depresiju? Ne volim da kažem da jesam, jer sam čula i imala sam u porodici malo, mislim, nije toliko blizu, ali malo dalje porodica, da sam stvarno vidjela da može da bude to baš teško i baš neki nivo koji ja nisam vidjela, ali ovo što sam ja prošla, mislim da prođe svaka žena. Taj moment. Znači misliš da je to neka mini postporođena depresija? Da, mini postporođena depresija, da ti, prvo da ti se vrate hormoni u normalu, onda briga naravno za djetetom, razumiješ, ti čim jedan dan nešto ne može da uspostaviš mlijeko i to je posebna priča za sebe. A dojiš? Da. Mislim, sad više slabije, razumiješ, jer on je već krenuo da ima 2 obroka i tako to, ali na početku tebi treba dobrih 15 dana da, znaš, da to bude sve kako treba. Pa, znaš, dođe ti neko pa pita te je li gladan, ti dođeš, imaš, boli, ne znam, znači, puknuo bi ga nogom najradije, razumiješ? Čekaj, jel si ti njemu rekla, mužu, ja sam sad u tom stanju, kako ne razumeš? Ma, kažeš ti to, džabe. A ne razume uopšte? Pa nije, razumiješ, on sve pokušava to da shvati. Ja vidim moment kad tebe u krizi zavezi 300 puta, jer ja napravim scenu oko ne znam nija čega, razumiješ? Ali nekad i on puta iz fazona, ajde brate, skloni mi se, molim te, razumiješ, saberi se šta ti je, jer stvarno imaš, to su neki šizofreni napadi, znaš, to je nešto, znaš, vidiš da, kao baš ti treba, ne znam, neki moment, ne možeš ni ti sama sebi da kontroliš svoje emocije, a ja stvarno, ako sam išto naučila, ja idem kod psihologa tipa već 4 godine, tako nešto, stvarno sam naučila da kontrolišem to kad sam ljuta, kad trebam da pričam, jer ja bi, nekako sam odrasla da, znaš standardno balkanska porodica, kakvi problemi, to ne postoji. Da. Nema sad, ajde da sjednemo da popričamo, znaš, šta mene tišti, ma šta te tišti, ću ti tu, razumiješ? I onda sam kroz odnos sa svojim mužem shvatila da, znaš, ne može svako ni da ti čita misli, znaš, ne može sad, da ne mogu ja da očekujem da, znaš, neke stvari koje ja radim, da će to svi da rade. Ja očekujem uvek da mi čita misli, ja isplaniram recimo dan i on čovjek isplanira nešto svoje, ja kao, aha. Da. A čekaj, ja imam plan. Da. I on kao pa kad si mi rekla, moram sve da pričam. Ali, a čekaj, znaš što me zanima, jel si krenula kod psihologa onako? Pa ne. Ili imaš neki... Imala sam smrtni slučaj u porodici, meni je preminula tetka, a meni je tetka bila, ravni sa mamom. Mogu čak nekada kažem da sam mnogo više stvari svojoj tetki pričala nego mami. Ona je bila taj lik, mama je bila, znaš, malo stroga, razumiješ? I opet mama, tetka je bila, znaš, ja odem na brod, prva godina i potrošim sve pare na kraju, razumiješ? Ne zaradiš ti malo para. Ali znaš, prva godina, ja to kažem svakoj stjardesi koja krene, sad letim s teme na temu, koja krene, kao prve 2 godine možeš sve da spiješ. Znaš, dozvoljeno ti je, znaš, kao zaradiš nešto, pa ajde, znaš, da uđem neđi i da ne gledam koliko nešto košta, da mogu sebi da priuštim, sama sam zaradila, da. Ja dođem, prije sezone, sjećam se, i kao tetka,
A ništa nisam rekla. Ona ga, koliko ti treba? Ja rekao, tetka, neće ništa da mi kažeš. Ona kaže, a neka si. Razumije, to mi je tetka bila. I onda mi je tetka iznala da preminula. I tada je meni to stvarno bilo, onako imala sam i traumice da, na primjer, jer su meni javili ujutro da mi je tetka umrla i onda kasnije sam imala, i sad imam taj moment, mada sam onako se smirila, ako me neko nazove u pogrešnom trenutku, znaš, kao, na primjer, ne pogrešno, neočekivano. Da, kao, nazoveš mu 9 ujutro, mama me zoveš, ta me zoveš u 9 ujutro, znaš. Da, neočekivan trenutak. Ti možeš da me zoveš ono kad završi sa poslom, znam da je završila sa poslom, kao ne može. Isto, ja se odsječem cijela a ja recimo nisam imala stvarno, Bože, hvala Bogu, takvu situaciju, ali kad me neko pozove u momentu kada ja budem u fazonu zašto me ti sad zoveš, ja budem u fazonu još kad vi mama, tata, baba. Da. To mi nije dobro. I onda sam, znaš, kao krenula sam jer sam shvatila da mi stvarno taj težak period bio. A to je greška kod nas, nekako mi krenuli neke muke, znaš, ne krene niko da... Pa zato sam ti pitala da li si krenula samo inicijativno, jer si želela kao da radiš. Onda sam došla do tog momenta, baš sam prije neki dan vidjela kako je to lijepo. Došla sam do tog momenta da koliko sam išla, stvarno sam dobro s glavom, razumiješ? Da dođe me ono kao pita moju Milicu, kao kako si? Razumiješ, pitam ja svog psihologa kako je, razumiješ? Tako da ono, idem i kao zašto idem, sve okej. I nekad kad stvarno misliš da je sve okej, iskopa ona nešto. Da, iskopa ona nešto. Iskopa. Nisam očekivala da ću ovaj put plakati. Zar to nismo prošli? Ali eto, pomoglo mi je dosta. Dobro. Reci mi muž upoznavanja. Znala sam da ćeš to nekad pričala? Ne, nisam to nikad pričala. Ne znam sam da li da ti... Da li da to bude neka kao premijerica? Ajde, premijerica. Znaš šta, ja sam ga upoznala 2015. godine. Pred 10 godina? Da, 2015. godine sam ga upoznala u Beogradu. Ja sam došla kod moje drugarice i bila sam tu tipa 3 dana. Ja stvarno nisam imala tu neku naviku da dolazim kao u Beograd, ne znam nije šta, ali eto ona je studirala tu i tako dođem ja neka 3 dana. I ona je tada bila u nekoj šemi s njegovim bratom rođenim. Aha. I ona meni kaže, večeras izlazimo tamo, a ona živi na braći Jerković, razumiješ? Kao večeras izlazimo kao u Zemunu, a zatvara se kafana. U tom trenutku Nemanja je držao kafanu u Zemunu, kad su bile one kafanice popularne. I ja kao okej, ne znajući ja sam ti inače, apsolutno nisam osoba koja voli da izlazi. Ni da volim da izlazim, prosto mi u Tivtu nismo imali gdje da izađemo. I mi nemamo taj moment. Ja sam bila šokirana kasnije kad mi Nemanja kaže da ćemo da izađemo u 11 uveče. U sredu. Da. U sredu, 11 uveče, kao gde? Kao šta, molim, gdje ćeš, znači ne možemo. A mi kao pa se radi. Da. I ja kao okej, misleći da je to kao neko piće, nešto. Izađemo tada, ja sam imala tada momka, izađemo ona i njena sestra i ja. I odemo mi tamo u tu kafanicu. Ja mislim da sam ja bila najtreznija osoba. Ja sam ja popila, tačno se sjećam, 1 višnju. Svi su se tu napili jer su oni zatvarali tu kafanu. I ja sam tada njega upoznala, ali ništa ono, ćao. Znači, ja nisam popričala. A nisi ni osjetila nikakvu emociju? Nije bilo kao to je to? Ne, imala sam momka jer kod mene to ne postoji. A nije bilo ništa. To je to? Da. I to ljeto... Ja sam mislila da ću osjetiti. Ne. Ne, stvarno, znaš ono, ništa. Čak se više lika njegovog brata sjećam, jer je on bio u šanku tada služio, nego Nemanjine faca. I ja to ljeto u Tivtu vidim momka u jednom kafiću koje sam stalno izlazim i ja rekao, Bože, u Tivtu? Kako mi je poznat. A on je tada radio kao menadžer tamo. I ja kao, kako mi je poznat čovjek. I ja luda, a ja sam bolesna. To je bilo kad? To je bilo sljedeće godine. Aha, posle godina. Da. Izvini. Ne, ja sam se... Ja tada gledam ga, ja rekao, bolesna sam. I on prelazi stol da pita sve okej. Ja rekao, izvini, ja te od neku znam. I on kao u fazonu, znaš, kao, brate, kao, ne znam, znaš, on, ne znam. I ja kao, okej je. I ja se tačno sjećam, ja sjednem s drugaricama, pritom u tom trenutku ja i dalje imam momka, znači ništa, ja samo, znaš, kao, poznat mi je lik. I
idem ja da platim račun i kažem, jao, znaš šta, sjetila sam se. Ja se stvarno sjetim, rekao, bila sam kod tebe u kafani, on kaže, ma zezaš li? I ja sad tu, kroz priču samo mu to kažem. Da. Prošlo ti je 3 godine od tada. Bez traga i glasa. Da, bez traga i glasa. Ništa, ako dođem tad u taj kafić, vidim ga, možda ćao i to je to. Prošle 3 godine od tada, on je mene, mi smo neđe bili u nekom društvu zajedno, on je mene pozvao na Facebook, kao na Facebook, razumiješ koliko je to davno bilo, kao za prijatelja, ali ništa, ni poruke, ni ničega. I to ti je bila kao 2018. već 2019. godina. On meni nešto kao pošalje poruku. Ja, nezainteresovana za život, razumiješ? Raskinula dugu vezu, znači, baš sam bila fazonu, nema me smarš, razumiješ i to? I ja njemu bukvalno ne odgovorim. Znači, nekad mu odgovorim, nekad mu ne odgovorim, ali kao pristojno pošalje mi poruku. Ovo sam možda predugo traje. Ne, zanimljivo mi je kako je Bog bukvalno vas nameštao i ti kao ne. I ja danas imam screenshotovano 2019. Njegovu sliku sa Facebooka i šaljem drugarici. Drugarici je rekao, brate, realno zgodan je lik, a ja ni da mu odgovorim na poruku. Znači, sad kad čujete sam ja ovo pričala, ali stvarno kao, odgovorimo jednom. I ona kaže, brate, što zgodan je to? Ja rekao, ma ja, nije mi volja. A znaš kao nije te volja da imaš momka. Da. Imala sam dugu vezu i kao, ne mogu sad to. I uvek, kad tako kažeš neću sad nikoga pojaviti se muž, bukvalno. I njemu ti je bio rođendan i ja mu prva pošaljem poruku za rođendan. Bila sam iz fazona, a to je bilo posle drugarice. Ja rekao, kao srećan ti rođendan, kao i hvala, bla, bla, bla. Mogla si mi odgovoriti. Da. I prošlo ti je 8 dana od tada i on meni pošalje poruku Jessie. Ali bukvalno kao... I ja gledam poruku, a ja sam studirala inače u Podgorici. I ja mu odgovorim na poruku i došla sam kod mojih drugarica da ih vidim tada u Podgorica. Znala bi tako jer smo bili zajedno 5-6 godina i onda, kad završim sa brodom, ja dođem, par puta, izađemo, vidimo se i tako to. I ja kod moje Anđele, drugarice, i trebam da idem za Tivat i ja kažem joj, poslao mi kao momak poruku Jessie, ja rekao, majde, da mu odgovorim. Ja rekao, evo me u Podgorici, ali bukvalno kao, evo me u Podgorici. I on kaže, ja sam mislio da se spustim da popijemo kafu u Tivtu. Znači, isto, to je 2019. godina, I ja rekao, ajde. Ja kažem, ko ti je taj? Ja rekao, ma ne mogu da ti objašnjavam života mi, znači... ništa bitno. Da, kao ništa bitno, pusti me samo dodam na kafu. Da, bukvalno kao ne mogu da ti objašnjavam ko je lik sad, kao, razumiješ? Ona kao, dobro. I onda kad si morala na kraju sad objašnjavam. I odemo mi tada na kafu i što bi ja rekla, evo nas sa sinom, mislim, tada smo kao izašli i onda sam ja ostala još 2 dana u Podgorici, izašli smo uveče, on je ostao zbog mene. Posle 7 dana sam ja došla u Beograd i mislim da sam posle mjesec krenula da živim u Beogradu. To je tako krenulo, odmah smo krenuli. On kaže, ne mogu sad to relacija Tivat do Beograda, ćeš ti da dođeš kod mene i to ti je to. I tako se nekako namjestilo, baš onako, a nisam nikad pričala u priču, kao bilo me, kao smaralo me da pričam toliko kao... Ali eto, nekako su se stvarno, neki bi kao sudbina, stvarno su se poklopile. Baš su te nameštali. Da. Bog se nije dao kad je pravio planove za vas dvoje. I od tada stvarno nismo nikad imali neke kao pauzice, ništa, ne znam da li smo najduže bili posvađani 2 sata, stvarno imamo korektan odnos i mislim korektan, ako mene pitaš, to je to I tada kad sam izašla sa njim, u Podgorici, sjedala sam i da imam tu sliku da ja šaljem drugarici i ja sam pomislila da ću se udam za njega u životu mi. A znači, eto vidiš da ti se ipak desilo. Ali to mi se desilo posle koliko godina. Da. I tu sam pomislila, brate, ja ću se udam za ovog lika. A čekaj, kao je ti toliko bilo dobro na dejtu, smijala si se, šta, kakav... Ne znam, ne mogu to ni da opišem. Znaš, kao normalan dejtić i to. Kao... On je meni kao zabavan bio, baš smo se poklopili, nekako je bilo od početka tako... Nekako, on je izašao, on je bio sezono, brate, nemaš ti tu šta, znaš, da se razmišljaš, ti si moja i to je to. I meni se to nekako svidjelo, znaš, uvijek sam ja tu kao nešto, kao šta će ti meni, razumiješ, kao ja vodim tu. I tako je od prvog dana, nemam taj neki... Ekstra, bravo. I kako ste saznali da si trudna? Jeste planirali? Jo, ne.
Ne, mislim, ne. Ja sam bila iz fazona, ja imam svoj posao koji realno ne možeš baš da radiš dok imaš djecu. Mislim, ne možeš, ali i nije sad nešto, ono, kao, nije dobro da ostaviš malo dijete i odeš na brod, jel? Ono, ako je neka baš muka, to ćeš odraditi, jel? I ja sam joj govorila, dok se ne riješe neke stvari, znači, neću trudna da sudajem, moramo da kupimo stan, mislim to, ja imala sam... Jesi udala trudna? Ne. Imala sam puno nekih stvari koje sam željela da mi ostvarimo, jer želim kada dođe to dijete da, eto, što bi ja rekla, ne uskačem sebi u drobe, stvarno sam u životu dosta radila i to želim da se, znaš, kao nekako obezbijedim, da eto, ne moram da brinem o tim stvarima, znaš, da ne mora neko da me cima da platim kiriju, razumiješ. I ja sam to tako postavila, mi smo zona ok. I onda smo mi, hvala Bogu, kupili stan, dogovorili smo svadbu. Ja sam rekla, do svadbe nemoj da ti palo na pamet išta, razumiješ? I on je uvijek to tako poštovao, ja sam čekala godinama da završim svoj posao i onda sam ja odlučila da će to biti zadnja godina na brodu. I posle svadbe, to, zatrudnila sam 7 dana posle svadbe. Stvarno? Da. Nisam stvarno kao planirala, što bi se ja šalila, nisam ni znala da hvala Bogu se tako prave brzo djeca, razumiješ, kao ja rekao, dobro, kako, znaš ja sam bila u šoku, jer ja kao tada ne kasnim jedan dan, znači jedan dan mi je kasnilo kao... A ti kaže meni kuma, radit ću test. Da, kaže meni kuma, ja nikad nisam bila to, radim test, razumiješ, ne znam. I kaže meni kuma, ma trudna si. Rekao, ma daj, brate, ne lupaj života ti, razumiješ, stvarno. A zamisli koliko lepo, poklon za svadbu. Da. Kaže ona, ma idi ti kao provjeri. Ja kao, brate, šta da provjeravam, razumiješ, nemoguće nešto. Nisam se nešto osjećala, nemam pa... Sam saznala sam trudna u 3. nedelji. Stvarno rano. Da. Znaš, kao 20. dan sam saznala da sam trudna. Da. Ja rekao, ajde, kad ono pokaže mi to sam trud. I to je bilo na dan slave, 21. novembra, na našu slavu. I ja saznam da sam trudna, da. I onda sam javila svima kao koliko ste čekali. Nismo čekali, znaš, kao taj dan smo javili, mislim, bliznim. Da, odmah ste, jel? Da. Nekako nisam mogla to da sakrijem. Ja se plašim da bih ja i javno objavila od sreće. Da, i pa znaš šta, kao nekako sam to krila, ja dosta stvari, opet, ne znam, snimam, a i ne snimam toliko privatno. Napravo, Nevanja ne voli da se snima. Da, to sam provalila. A znaš da me još zanima, da li ti ljudi zamjeraju sad kako si prebacila content na kao baby lifestyle i tako to? Pa opet mislim da nisam previše, jer mene to iskreno smara. Znaš, kao ja nikad nisam voljela da gledam to šta je u mojoj torbi za porodilište. Ja obožavam te stvari. Da. Ja to, meni to nikad, znaš kao, šta moja beba koristi? Znaš kao, ja to, vjeruj mi, meni sad kad treba, ja imam 2 osobe koje pitam za to. Imam jednu curu koju obožavam da pratim Anđelu. Nju pratim i volim šta ona objavljuje, ali nisam, znaš kao, mene to nekako nije nekako interesovalo. Mislim, moram, ja kažem sad, prva 3 mjeseca nisam izašla iz kuće, razumiješ ja moram nešto da snimim, a opet slabo, mislim, nisam pokazala lice djeteta i ne znam, ne znam zašto. Znaš, kao ako me sad pitaš, kao zašto nisi, ne znam. A što nisi osjetila potrebu? Da. A nekad mi je previše sladak pa mi dođe kao, jako baš si sladak, razumiješ, šteta da ovo kao ne vide svi. A onda, kao, ne znam, ne. Malo mi je scary taj moment, meni je postalo strašno da sidim neđe i znam, realno, da me kao neko prepozna. I ja to sad, mislim, sama znaš, moraš da prepoznaš. Znaš, prepoznaš to. Nemoj ljudi ništa, znaš, ne da kažu, samo te pogledaju značajno. Samo te pogledaju, da, i ti ćeš da provališ da te oni znaju. I onda mi je scary, na primjer, dođem kući, ne jave mi se te osobe, mislim, nema potrebe, šta sad, i kao pošaljem, danas sam te vidjela, sjedala si pored mene, znaš ti kako to meni scary. Ja
kao, brate, što mi nisi rekla čao? Razumiješ, ono, reci mi nešto. Znači, kao, nemoj to da radiš. Znaš, koliko mi se puta to desilo. I onda mi ono kao, zamislite tako moje dijete. Ne znam, ono kao, ajde. Ali mi je... I vjerujem da ću ga postaviti u jednom trenutku, ali da će to uvijek biti dozirano. Da. Kao i sa Nemanju, znaš ono. A kako si odlučila oko imena? Pa bile su dvije opcije. Ja sam predložila tu drugu opciju čuvaš za sebe, za drugo dete ili? Pa u suštini, pa ne znam. Nisam o tome razmišljala. Druga opcija je bila Nemanjina. I onda smo nešto tako vagali, šta ćemo i eto, nekako je moje. Nisam ja bila. Ja sam bila kao imam, to neću da kažem za djevojčicu ime jer je baš onako specifično i baš ga... moraš poslije da mi kažeš. Da, poslije ću ti reći. I rijetko se kome svidi to ime, stare naše ime, tako mi se prababa zvala. Sad kad ti iskopaju. Da. Znači sad si ga nadrljala. I to je kao ime za djevojčicu bilo, a za dječaka sam bila sezona, ti biraj. Mada je meni bilo, imali smo kao neki spisak, pa je to tako otpadalo s vremena. Ja kao, brate, bez veze ovako tako zove. Znaš, kao, i onda, znači, stalno sam tako nešto i onda kao kažem ime, kao, ne. I tako, jedan dan... Kako ste se na kraju odlučili njegovo ili tvoje? Pa Nemanja je odlučio. Bio je sezona kao... Alarm za buđenje. Alarm za buđenje. 5:30. Nisam u toj grupi, znači dižem se u 8 najkasnije. Tako da, eto, Nemanja je odlučio. Dobro, reci mi, dobila si jako veliki hejt u jednom momentu za posteljinu od 100.000. Da, i tu sam iskreno, Ja sam bila daj svoj TikTok u 3 ujutru i ja sam bila u fazonu, a ti nisi rekla tad koliko košta. I ja sam bila u fazonu, to ja u posteljinu moram da imam. Ja u tom momentu nisam imala predstavu koliko ta posteljina košta. I ja sam ušla ovako, vidjela da posteljina košta 700-800 evra. I bila fazonu, dobra je meni ova moja, ništa mi ne voli. Ne, nećemo se sad. Ali sam vidjela na Twitteru, recimo ne znam da li čitaš Twitter. Znaš šta, uvatila sam sebe davno da kao pročitam. Jel ti poremeti raspoloženje? Uvatila sam sebe par puta, da. I onda sam rekla, ko šta će ovo meni, brate? Znaš, šta će ti, jer ljudi imaju neke... Zadnje što sam vidjela mi je bilo čak smiješno. Pročitala sam, jer sam kao htjela nešto da provjerim i vratim se na moje profil i uđem i onda sam vidjela taj moment kao nešto oko moje kuhinje, kao ove kuhinje. Šta? Kao nešto im smetalo im je što je sudopera kao s te strane pa nije centar. Da. Kao, šta pričaš? Što te briga? Moja kuhinja. Da, moja kuhinja, razumiješ, vjerovatno postoji ne razlog, nego moram tu da stavim sudoperu. Znači, vjerojatno da imam kuhinju od 10 kvadrata, razumiješ, pa bi ja tu nešto, šta bi ja napravila? Imam kuhinju od 4, razumiješ. I sad, kao dođu oni i raspravljaju se gdje to treba da stoji. I samo sam pročitala, ali uvatila sam sebe par puta. Znaš, kao, brate, šta pričate? Znaš, kao, to, pritom što je neistina sva i to su neka... Da, izašla je bilo nešto iza tvog muža. Jesi to ispratila, vjerojatno da jesi? Ne znam, ne. Jeste, izašlo je, mislim, sigurno ti je neko i poslao kao da se dopisivao nešto tako, ali to su, mislim, meni... Znaš šta, evo, ja sam pročitala isto davno kao da sam se udala za nekog kao... Znaš, pošto ga nikad nisam postavljala. I onda, sada kad... Da. I sada kad je izbacio, pošto je otvorio Cheese Melt, bude se sfazona kao, lik se s time bavi. Znaš, kao, bilo mi je krivo, kao ne znam šta se očekivali da sam se udala za nekog kriminalaca, nemam pojma šta. Sasvim regularan lik koji je jako vrijedan, jako normalan, stvarno, znaš, kao, i onda vidiš tako te neistine, jer stvarno, znaš, kao, i kad bi to pročitala, ja znam svog muža, nemam tu šta. Da, ali mene opet takve stvari poremete, kao, jer taj neko koji je napisao tu neistinu, daje ostalim ljudima zapravo da misle da je to tako. I kao mene to poremeti, jer ja kao neću da se javljam za te neke stvari. Da. Kao glupo mi je. Ne, oni ako uvate da se ti iscimala, ako onako, ti si gotov. Da, ti si gotov, da. A onda s druge strane, želim da kažem ljudima da to nije tačno, ali sam u fazonu... Ajde. Ajde, nek misle šta hoće. Da. Ne znam kako ti... Ne, odavno znaš kao, prvo, ja sam iz malog grada.
I kogod iz malog grada, ne znam, vjerujem da ti ne možeš ni da me shvatiš, razumeš o čemu pričam, uvijek postoji to kao šta je neko rekao, šta je ovaj pričao, šta je onaj pričao. Šta ti znaš o mom životu? Da. Znači, ti znaš onoliko koliko ti ja dozvolim da ti znaš. Pritom, to je tvoje viđenje. Kako si ti shvatio ono svi što... Smo različiti. Da, svi smo različiti. Jedino, znaš, kao to izmišljanje nekih priča, kao... Ne mogu da shvatim, a i na to sam se navikla, znaš, da postoje zli ljudi. Znaš, da, kao... pa to, ali stvarno, na Twitteru ih je baš dosta. Da. Twitter je kao, baš ono, kao sklonište za njih. Da. Ne znam, ja stvarno nekad kad vidim, uđem ja tako nekad na Twitter. Da. I onda onako listam i budem u fazonu, ma kako je vama ovo palo na pamet uopšte? Da. Znaš, neko ishituje nešto što ja nisam ni obratila pažnju. I onda sam stala i rekla, pa to je zato što ja ne razmišljam tako. Ja imam dobru podlogu. Je moja mama napravila. Da. Nije napravila zlonamernu neku podlogu. Ne, i davno sam shvatila i tada, kažem ti da sam iz malog grada i uvijek sam bila, da kažem, drugačija, ono, i krenula sam da se bavim s tim mojim poslom. Moj posao stjordese, ja ne znam nijedan drugi posao koji je više ne ishejtovan, ali koji ima više predrasuda od mog. Da. Razumiješ? Da. To je, i onda, čim sam ja u svojoj glavi složila se sa time da ja to radim, ja odavno znam kakva sam ja, razumiješ? Mene su roditelji vaspitali kako su me vaspitali. Znaš, niti sam dozvoljavala drugima da se miješaju u to. Znaš, kao moji roditelji znaju kakva sam ja, kako se ja ponašam. Ja sam birala i muža koji je neđe ogledalo mene, razumiješ? Da. Niti i sve, i moje prijatelje, i sve što radim, stojim iza toga. I sve što kažem na društvenim mrežama je ono što, iza čega ja stojim, razumiješ? I znaš, kao, može sad 100.000 ljudi da mi kaže tu nešto, ja bi bila ono, dobro. Vaga. Dobro. Znaš, kao, ne mogu ja sad tebe da ubijedim u nešto drugo, razumiješ? Ja znam ono što ja radim da je ispravno. Znaš, kao, može meni sad, ne znam, nijaš ko, znaš, to si ti na brodu. Vjeruj mi, druže, radila sam. Jer, znaš, kao, ja sam radila. Znaš, ništa drugo, sem toga, nisam odradila, razumiješ? I onda ja sam, znaš, mirno spavam. Da. I ne bojim se nekako, znaš. A to što će ljudi da kažu, uvijek ima, mislim, ja sam sad shvatila, ima groznih ljudi. Ne groznih, nego meni je žao da neko živi sa toliko, ne znam, ono, zlobe u sebi. To je meni, ono, oni su najgori za sebe, oni ništa u životu neće napraviti, razumiješ? Ništa, jer ne može dobro da ti se vrati, brate, ko sjediš kući i kao pričaš o meni. I to sam snimila, taj klip, kao, kad mi dođu na moj profil i kao, oni meni tu, šta mi komentariš na mom profilu? Ali to je, ovaj jedan tiktoker rekao, u Novoj godini blokiram svakog. Jer sam shvatio da to je isto kao da mi sad ta osoba uđe u kuću i napiše mi to i ja ćutim. Da. I kaže, od sad svakog blokiram. I u pravu je. Ja ih kao puštam, ali u pravu je, stvarno pravu. Ti uđeš u moju kuću i ti ćeš meni nešto. Onda sam ja rekla, fino, druže, napravi profil, ako ti baš smetam, snimi klip. Znači, snimi klip kako sam ja najgore na svijetu. Snimi, slobodno ga snimi. Da. Znači, nemam nikakav problem s tim. Ali ne, to su uglavnom ljudi kojima kakve nema. Oni hrabrosti i ni za šta, da se sakri sa nekog profila i da ti tu nešto kao pričaju. Ali je to, dobro. Ali kažem ti, onda sam u jednom trenutku izbrisala Twitter, jer sam uvatila sebe da tako kao pročitam i uvatim sebe, znaš, kao, brate, zašto bi on neko napisao kao totalno ono ružno, neistina neko, znaš, kao to, kao komentarisali moju kuhinju, kao, šta sad, kao, znaš, kao, šta da ja radim sam, znaš, kao. Da, i posteljinu isto. Da, posteljinu, kao. Te stvari mi nisu jasne, ja te nikad ne bih ishitovala zbog toga, ako si ti odvojila te pare, to su tvoje pare, nisi moje uzela. Još sam ja kao, fino sam to ispričala, stvarno, tu posteljinu koju sam, ja sam prvo došla kod muža sada, on je imao zlatno, ono, kao svilanu zlatnu posteljinu. Ja bila sam, gdje sam ja došla? Znaš, kao, šta je ovo?
I onda kad mi on rekao da je to posteljina od njegovih roditelja, da on mora da uzme jednu od 5 koju su oni imali jer je to najbolja posteljina, ja sam se godinama tako navikla na tu posteljinu. Ja se sjećam tada kao, idem da kupim još jednu. Ako se vidjela koga je cijena, bila je sva hoćeš. Da, kupit ću. Da. Na kraju sam čekala moment i izdvojila sam pare, tako da... I tvoja stvar. Da, moja stvar. Tako je. Prelazimo na tvoj posao malo sad. Da. Znači, reci mi, da li ćeš se vratiti prvo posao? To mene zanima. Pa mislim da ne. Znači, skroz misliš da ne? Mislim da je to. Jel ti žao? Jeste i nije. Znaš šta je tu kao, to me često ljudi pitaju, da li mi je žao? Evo, prije neki dan su me zvala me ekipa iz Italije, oni su se našli i onda mi dođe taj tako neki trenutak kao, joj, znaš kao, ali ja sam krenula dalje, znaš, dobila sam dijete, imam porodicu, sad želim da se posvetim tome, jako lijep period, jedna velika životna lekcija je i za mene. Ja sam otvorila agenciju, malo sam sada sa time, znaš, kao požurila sam sa objavom da sam otvorila tu agenciju i ja jesam otvorila i ja sam mislila da ću ja sve da stignem, razumiješ? I onda sam shvatila da ti sa djetetom ne možeš baš sve da stigneš. I onda sam rekla, ok, pomirila sam se s time, malo sam stavila to na stand-by. Otvorila sam agenciju koja će se baviti sa pomorstvom i nekako sam tu, znaš, nemam taj moment da mi je sad kao toliko žao jer znam da, znaš, more je dio mene. To je nešto što će ostati cijeli život, ne znam, i lipo sjećanje i najbolje iskustvo i na kraju krajeva i jako jedan lijep život koji sam sebi priuštila mojim radom. Da. Jer stvarno... A koliko si najviše zaradila? Da, koliko sam najviše zaradila? Da. Pa, ili koliko si najviše potrošila kad si zaradila? Sve sam potrošila, žalim se. Nisam baš sve potrošila, uložila sam isto pametno, ali ne znam, mislim, ja sam dostigla najveći moment, mislim, kao najveću poziciju chief stewardessi plata ide do 8.000 eura, razumiješ to, 7, na primjer, da kažem. 8, zavisi, pa izračunaj. I sve si trošila? Pa, znaš kako, nemam sad tu kao sve sam trošila. Ali jesam. Ali jesam. Da. Pa dobro, pa svaka čast, ne, mislim, to je stvarno odlična plata, ali si odvojen od pa, kuće. Znaš kao, sve ima... Svoje. Da, sve ima svoje. Pa je li ti to teško padalo? Pa, jeste i nije. Ne znam kako to da... Zato što navikneš se neđe na to. Da. Meni je bilo tužno, brate, mene više niko nije zvao na rođendan. Znaš, jer su ljudi navikli da nisam ti nisi tu. Znaš, kao, ja sam zaboravila ta porodično okupljanja. Meni bi muž poslao poruku, ma šta ti, kao, samo smo se mi skupili. A meni kao, brate, to samo vi, meni fali. Znaš, kao, to je stalno, jer, znaš, kao, godinama ti nisi tu. Ja sam izgubila dosta i prijatelja. Pa 6 mjeseci. Ja, na primjer, nisam bila taj lik, podijeli onda na 2, jer ne zarađujem ovih 6 mjeseci, nije ni to nešto strašno. Znači ti odeš na 6 mjeseci, a 6 mjeseci budeš ovdje. Da. Jer, mislim, možeš ti na godinu dana, ja sam moju lekicu, moje drugarice koji su tu na godinu dana, ja sam uvijek nešto ljubavila, znaš. Nisam mogla toliko jer sam, znaš, imala momka, ozbiljnu vezu i onda ćeš sad da ne budeš nikad kući. Da. Mada je najbolja opcija po meni, odeš 2-3 godine, odvališ onako, znaš, u cugu, uzmeš neke pare, uložiš u nešto, kupiš stan, nešto. A šta bi savjetovala devojkama koje bi se odlučile sad na to? Pa, to je taj moment, Čega moraju da se odreknu? Pored, osim, izvini, toga da neće viđati i prijatelje, porodice i tako to. Da li imaš nešto, da li ima neko pravilo koje je striktno? Ne moraš ti sad, mislim, to je jedina stvar koju ti moraš da nekako da ostaviš svoju kuću, razumiješ, i da budeš spremna na to da ti nisi kući, da si ti negdje. A onda s druge strane ti dobijaš besplatna putovanja, ti si stalno neće, razumiješ što ja kažem, ja sam do aprila u 5 zemalja. Da. To je realno, mislim, ne možeš ti kao,
ja u svojim, kad sam ja krenula sa 21 godinu da radim, šta da priuštim sebi i da odem na Capri. A hoćeš, kako nećeš. Razumiješ? Sad je ušla skoro da vidi koliko su putovanja pa se šlogirala. Da. Razumiješ, jer ti godinama, znaš, dobiješ to da putuješ svugdje, lijepo zarađuješ, upoznaješ nove ljude, ja imam... Jesi imala neko negativno iskustvo? Pa, znaš kako, to kad sam rekla da ljudi imaju predrasude, ja sam radila na jahtama, iznajmljivanje jedne jahte, moje zadnje, je bilo 280.000 eura sedmično. Plus ti ide gorivo, plus ti ide svaki port gdje ti odeš. Znači, tebe otprilike 7 dana košta nekih 400.000 eura. Da. Ja uvijek to pitam ljude, kako ti zamišljaš čovjeka koji ima da potroši 400.000 eura za 7 dana? To je jedno gospoče rođeno. Razumiješ? Gospoče rođeno. To su ljudi sa takvim manirima da to ne možeš... Ti vidiš kod nas ovdje na ulici. Da, okej, nisam znala za cijenu jahte. Da, mislim, ima tu kao iskoči po koji kao... Možda dođe drug. Da, ali... Jel budu neprijetni? Ne neprijetni, kao navalentni možda. Ne, stvarno budu... Ne, ja uvijek to kažem, to su prvenstveno ljudi koji dođu s porodicom. Da. To neko kod nas zamišljaju kao, sad, šta ti zamišljaš? Znači, kao da će doći, i to su sve ljudi 50, 70 plus, 60 plus, znaš, kao, neće ni jedan kao klinac da dođe i kao imam ja 500.000 eura da potrošim za 7 dana. Mislim, volio bi. A i ti, kao tatini sinovi, a neće. Nam oni ne daju svojoj djeci da toliko troše pare. Vjeruj mi, mislim, to je ono što sam, za 9 godina rada sam stvarno stekla takav utjecaj. Pa zadnji moj vlasnik, koji ima 4 privatna aviona, ćerka mu dolazi vizerom, ujutro u 6. Ja koji s fazon? Majke mi. Ona dolazi, mislim, ja ne bi, razumiješ, to je naš srpski mentalitet, kao, će meni tata, razumiješ. Ne, dolazi u 6 ujutro, znači sa vizerom, znači ne možeš da vjeruješ. 40 eura karta. Da, ja sam morala se dižem da je čekam u 6 ujutro, razumiješ, jer kao, kakav bre, kao privatni avion za nju. Čemu to? Joj pa kao. Da, i to su ljudi koji su na brodu. Oni svoju djecu uče, pa ja uvijek pričam tu priču. Sjećam se djevojčica, svi imaju dadilja, razumiješ. Imaju 3 dadilja. Jevreji, njih 5 djece imaju. I u jednom trenutku meni mala traži kao kolač da jede i ja da joj donesem kolač i ja rekao, a ona se kupe, rekao ćeš da ti donesem kao na onoj swimming platformi i ona kaže, ne, kao gore ću. Mala, ako ne ima, možda imala 4 godine. Dolazi mala gore, prvo se obriše sve to, sjedne, znaš koji to sjed? Evo ja sad ovako sjedim. Ne, ispravljena, makne onu kosicu, pojede onaj kolač, donese mi tanjir i oni su učeni od malena i oni su imali, u tom trenutku su imali jednu dadilju koja je profesorica lijepog ponašanja. Razumiješ, to je totalno neki drugi level koji smo mi gledali na brodu i stvarno nisam imala sam jedno kao princa koji je došao i onda je on bio malo onako, ali sam ga ja postavila na mjesto. Šta bio je? Pa ne, bio je... Postavila sam princa na mjesto. Naslov. Da. Zato što on je došao i oni, inače kada dođu na brod, Arapi, oni dođu tipa sa 50 kofera. Znači, to je nešto nenormalno. Znači, onda smo a mi moramo da ih raspakujemo, znaš, to je ozbiljan posao. I to je bilo meni tada, on se dere na dadilje, ali baš se dere. I onako ko stoji, okej, nije to moj posao, ja svoj posao, ja govorim curama i on nešto u tom trenutku kao izdro sve na ovu moju stjardesu. I onako ga gledam, misli sebi, dobro, znači kao neću ništa da kažem. A u tom trenutku ja nisam bila prva stjardesa, ja sam bila druga. A to imaš rangove stjardesa. I uglavnom druga stjardesa ih služi, a i dolje radi čisti kabine sa ovom trećom stjardesom, na primjer. I u jednom trenutku meni dolazi čist stjardesa, Maja se isto zvala, kaže, Maja, molim te, mogu li da te zamolim da samo ti njega služiš? Ja ne mogu njega. Kažem ti, prvi put nam se to desilo. Ja rekao, dobro. Ja nemam, znači, dobro. Svi ga zovu princ, ja ga ne zovem princ. Šta te zovem princ? Ajde, nisi moj princ, druže. Ne znam kako te zovem.
I jedan dan malo je bilo neko nevrijeme. Inače, brodovi ne idu kad je nevrijeme. Znaš, to su mnogo skupi brodovi sa mnogo skupim stvarima unutra. Ti ne dozvoljavaš da sad kao ideš na metar talasa, 1,5 metra, razumiješ? To bi sad mi svi ljuljali, ti došao da uživaš, ne? Da povraćamo svi po brodu, razumiješ? Tako da, to je baš rijetko. I kaže on kapetanu da on hoće da ide na neku plažu i to je opet greška kapetana. Jer ako ti kapetan kaže ne, može sve da gori. Znači, ako kapetan kaže ne ide se sad tu, ja kažem ne, to je to. A kapetan kaže pa dobro, možda bi mogli, ali nije dobro. I on kao ne, nema veze, nije to ništa strašno. Kao ja znam, ja. I tad je bio doručak. U jednom trenutku krene da se ljuljamo, leti mi onaj doručak, sjećam se borovnicom i ovako lete, razumiješ? Čerka mu povraća, sin mu povraća, on povraća, a meni u jednom trenutku kao zovi mi kapetana. Ja ga samo pogledam, ništa. Meni 200 rade se povraćaju. Znači, povraćaju dolje. A kako ti ne? Ne, ja nisam imala taj, ne znam, ja nemam taj moment, nikad sam povratila na brodu. I kao, ja idem, kupim kukavica, razumiješ, onaj doručak, haos totalni. On meni opet kao, Majo, zovi kapetana. Ja ga drugi put pogledam, ništa, znači ništa. Ja kupim, pomažem njegove ženi koja loše se osjeća. Pogledaš ga onako značajno. Da. I treći put, ja kad sam se okrenula, ja rekao, sada sjedite tu, kapetan vozi brod, kada stanemo, pa ga pitajte, rekao, tražili ste svi ovo, ja rekao, trebam moći da umrem zbog vas, znači, sramat, znači, ja ne znam što sam mu sve izgovorila. I on ovako stao, ja mislim da je to prvi put u životu da se njemu neko tako obratio. Jer ja sam to, znaš, kao stvarno sam se uplašila, razumiješ, jer nama se ne dešavaju takve stvari na brodu, nama se ne dešava, mi kad smo bez gostiju, mi gledamo koji ćeš danom da ideš, ne ideš, brate, kad je, stakleno, razumiješ. Da. I on meni kaže, alright. Kune da si sutra dan. Znaš ti, ko mene pitao za doručak? Pa dobro ga sam nije spremio. Znači... I otišao je princ, razumiješ, inače oni ostavljaju bakšiš i on meni da 500 eura. A mi smo ga pakovali. On meni da 500 eura, ja kao super. Znaš, on kao super dao sa strane. Jer znaju tako nekad gosti koji su baš zadovoljni, daju onako, znaš, kao dodatno, znaš, ili, znaš, napišu... Koliko si najviše dobila? Pa mi smo dobili zajedno svi 50.000 eura, to sam isto bila 50.000 eura. Naprimjer, 6. Svi zajedno, pošto se to dijeli uvijek podjednako. Svaka čast, je li to neki princ bio? Da, pa nije, to je niđe standardica. Aha. Znaš, kao, uglavnom, ne, standardica. Da. Najmanje je oko 20, otprilike. Znaš, niko ti nikad nije ostavio manje od 20. Sem njega koji nikad ništa nam nije ostavio. Znači, od 20 do 50.000 je najnormalnije stvar. Pa da, ali, znaš kao, meni to, na primjer, nije čudno, jer kažem ti, da, pa dobro. Ti protosiš 400, 600, 700.000 eura. Okej, da. A nećeš nam ostaviti, brate, 2.000 eura bakšiša. Znaš kao, neđe normalno čak mislim, to je nepisano pravilo da se ostavlja 10%. Dobro, da je pisano pravilo, da. I u jahtingu je to baš, imaš neke brodove koje napišu, mora se ostaviti posadi 10%. Razumiješ? To je neđe nama normalno i onda nama ko ostavi manje. Znači imala si i platu do 8.000? Da. Pa, top. To je to. Šef. I onda on, koji meni tad ostavi 500 eura, ostavi ovoj prvoj stjardesi, ostavi kapetanu i prvom oficiru. I izlazi on. A koliko? Po 500 svima? Po 500 kao. Uvalo se pretrgao princ? Da. I izlazi on, a mi kao dolazi nam princ, znaš. Inače su Amerikanci sa tip znači, oni ostavili 20%. Uš? Da. I ja rekao, super, znaš, ja kažem Maj, ja rekao, ostavi nam po 5, ona kaže, bra, a kapetan blid. Izlazi on, nije prešao tamo, znaš, vani, kaže kapetan, on nama ništa nije ostavio. To ti su istorije, to je meni, prvi put, nikad nam se to nije desilo, jer baš rijetko, ne znam šta može da se desi da oni nama ne ostave kao bakšiš. A ostavio 500 evra, a to je kapetanu ko ništa. Da, ja rekao, kao ostavi meni 500 evra, kaže, i mi smo ti skupili te 1.000 eura i onda smo ti pošli na večer. Znaš, kao šalili smo se, razumiješ, razdijelili smo ti mislim šta. Eto, to je kao, da kažem, jedini čovjek koji onako nije imao respekta, razumiješ, ali nisam nikada, hvala Bogu, nisam nikada kao imala taj neki moment, znaš, nešto...
Jesi imali nekad neke čudne zahteve, recimo na brodu? Neki gost kao, meni ćeš to. Čekaj da se sjetim. Oni su ti svi, oni ti žive previše isplanirano. Što ja sad vidim, na primjer, da je to super. Znaš, kao super je da... Sad vidim. Da je, znaš, kao, oni imaju godinu dana unaprijed isplanirano šta će oni da rade. Da. Ja sam tako bila neka šokirana da je on došao u junu, ali on zna da je 29. decembra. Bukvalno, oni imaju totalne... I oni su toliko basic. Znaš, oni meni zadnji vlasnik, više sam poluđala od njegovog ručka i večere. Što? Znači, pa, za ručak jede hobotnicu ili watermelon feta, salatu, a za večeru jede riba u soli. I to je to, uvek to. A životom i nemaš ti kao odstupanja od toga. Ne. I sad, znaš, kao... Je li bilo nešto kao, da ti je nešto bilo smiješno, recimo, ili kao slaži mi ovako stvari? Imala sam taj moment da je ćerka od jednog Rusa, oni su malo razmaženi, tražila da, bili smo u Monaku, da se donese duda njene ćerke. Gdje da se da? Da se donese u Monaku iz Moskve. I mi smo, znaš, kao postada bili fazona, dobro, nek se pođe kupiti. Ne, ta duda, ona mala je kao vezana za tu dudu, a oni su zaboravili dudu. I onda je poslat privatni avion iz Moskve za Monako. Ja vjerujem da je to nije bilo ispod, ne znam, 200.000 eura, razumiješ? Ne znam, vjerujem da nije. Ne, top. Da, i ja se sjećam ko dan danas, ja nosim tu dudu, kao došla je duda, kaže mi kapetan, ponesi dudu dolje. I ja nosim onog dudu, a ona, kunem ti se. Nije me pogleda, kao, ostavi je tamo. Ja kao, eto, to je bilo onako, da, znaš, kao, taj moment, da, znaš, da, kao... Genijalno. Da. Top. Reci mi, na šta ti najviše trošiš pare? Ne računamo baby-a. Znači ti. Volim dobro da pojedem. Ja isto na to mogu. Nikad nisam štedila na tome i nikad mi nije žao da dam na to. Znaš, za dobru večeru, dobru čašu vina, nikad. A ko ti ovo može? Ko ti ovo može platiti? To mi je Drugo, volim torbe. To mi je nešto od garderobe, volim sebe da častim 2 put godišnje jednom neku kao malo skuplju torbu. I ne mogu da kažem da sam ja sad, ja ti uopšte nisam veliki vratimo se na da si puno potrošila. Nisam neki veliki, ja stvarno gledam gdje ću da potrošim pare. Znaš, kao, iako možda izgledam, mogu sebi da dam, gušta, ali nisam ja sad, znaš, vrlo racionalno, raspoložen sa parama. Znaš, i tako i sada u našem odnosu da sam ja ta koja upravlja budžetom. Upravlja budžetom, jer ja ako ne upravljam budžetom, to je pogibija. Reci mi, muž je otvorio, malo se mani tamo, muž je otvorio lokal. Da. Ja sam probala. Da, bila sam ovdje kad je bio u Zimskoj bajci i ja sam bukvalno svog dečka poslala samo zbog toga. Da. Ja sam rekla mi moramo, da, to je top. Znači, jako je sočan, jako je ukusan. Jedino što smo uzeli neko meso koje on više voli i onda je meni malo, a ja više volim druga mesa. Ali taj sir i to sve tako sa tim sosima, wow. Da, čuda pravi. Da, čuda pravi. Da, baš mi je nešto je sad podbacio sa marketingom u zadnje vrijeme, ali sam mu rekla da, znaš, ljudi, ja mislim da ljudi dalje nisu skapirali da to što on napravio kao, nije običan sendvič. Znaš, kao, ja kad sam čula neđe da je neko snimio, kaže kačkavalj. Pa nije kačkavalj. Znaš, kao, nije unutra kačkavalj. To nije kačkavalj. Da. Jer rekao, nemoj ovo da se čujem, kaže, znam, Majo, kao, poluđe ću, razumiješ. Jer stvarno unutra idu fantastični sastojci. Znaš, teletina, znaš, stvarno i skupi sastojci. Znači, nije ono kao skupi sendvič. Jel super ide posao? Hvala Bogu, da. Da. A gde vam je lokal? Sada... Jel imate kao, jer ja sam samo u Zimskoj bajci čula kada ste bili. Da, u Zimskoj bajci. Kod tamo u Knezu. U Knezu. Sad su to zatvorili jer to kao bilo samo taj neki period na Koponiku je.
trenutno. Aha, imate neko Da. Viš kako im je loše Nije, marketing. da, loš. To i meni znači da je loš. Zimsku bajku sam ispratila i knez sam ispratila i samo odjednom ste mi nestali. Nestali ste. Na Koponiku i sad bi trebala jedna dostava, ne znam da li smijem to da kažem, da ide ono online. Pa super, bit će Glovo Volt. Da. Odlično, pa to mi javi ako ne sme da isječem. Da, bit će Glovo. Mislim, treba svaki čas, razumiješ, da krene, tako da, šta znam. Odlično. Ali stvarno, on uvijek ima neke lude ideje i stvarno mi je drago da... Ili imate plan, recimo, restoran da otvorite? Ja, recimo, vas dvoje nekako baš vidim s nekim restoranom. Znaš kao, on je držao tu kafanu i onda on od tada, evo i ovo sada, mislim, mnogo je sa radnicima. Teško. Ja koja ne radim nisakim. Teško, nema šta teško. Ne, ja vidim koliko se on cima za neke stvari, da je to strašno, znaš, neće više ljudi da rade. Neće da rade za neke plate koje su... A što neće nisu male plate? Ne znam, Nemanja, da li smijem da kažem, uopšte nije mala plata kod Nemanje. Ona kod Nemanja, kod nas na video pozivu. Da. Znači, ja sam rekla prosvetari da dođu kod tebe i da budu presrećni. Koliko su im plate? Pa svi imaju preko 100.000. Eto, super. Znaš šta me zanima, je li bio neko poznat na jahti nekad? Imala sam. Jel smiješ da kažeš? Pa da, tipa bile Beckham porodica, oni su fantastični. Stvarno? Nemam riječi za njih. Naomi Campbell, Stvarno? Adriana Lima. Stvarno? Tommy Dolce Gabbana. Kakva je Adriana uživo? Jako mršava i nije progovarala. Da, jako je možda mršava. ni ona ne zna. Da, mislim, u tom periodu, ne znam, čekaj da se sjetim. Znaš, ja sam bila na Monaco Grand Prix i Cannes film festivala i onda bi tu dolazili tako neki glumci nešto, ali oni samo dođu na kao koktel. Naprimjer, Prince Albert i tako te osobe. Oni su dolazili samo, kad je Monaco Grand Prix. Što se tiče tako tih kao malo dužih, bile su nam na večeri, kao kažem ti, Dolce Gabbana, neki dizajneri poznati. Ali uglavnom isto, neko iskustvo, Kažem ti, iznenadila sam se sa Beckham porodicom, jako su prijatni. Znači, Viktorica je jedna gospođetina. Ne Ali možeš ti kad to kažeš, to je još smešnije. Viktorica je jedna gospođetina. Ne možeš da shvatiš i djeca isto. Sve. Mislim, stvarno sam imala onako, iskustvo, znaš. Da. Ok, prelazimo na sljedeći segment. Dobro. 10 ali. Ajde. Da. 10 ali nema položeno. Možda se odvežeš ako ti je lakše. 0. Dobro. Ja ne, da. 0. Da. Nekako, da. Šta nam ovo pada? Sneg ili kiša? Ne vidim. mogu, ne. Nešto jer pada. ja volim da vozim, znaš. Ja volim da... I ne znam kako su ljudi, znaš, nisam funkcionalna ako ne vozim. A on nema položeno, recimo? Ma nešto što ja vozim. Pa to ti pitam. Ako nemam vremena za to. 10 ili krije telefon? Pa ne znam što bi rekla. Ako krije telefon, znači da nešto krije. Pa 0 je. Ali ja nisam osoba koja će da pročita sad nešto. Nikad nisam to odradila. A nikad ne uzmeš telefon? Ne, nikad. 10 je, ali po cijel dan spava igrice? 0. 10 je, ali je top sa bivšim devojkama? 0. Kako to? Pa dobro, ja recimo nemam ništa protiv. Kao, okej, ako si sad izabrao mene, to je u redu. Šta imaš da pričaš s bivšim? Mislim, okej mi da ostanete u korektim odnosima. Ja sad da sretnem mog bivšem, bi rekla zdravo, ćao, razumiješ, ali šta imam da se ja čujem sa bivšim mogom? Pa nekad se... Kao, gdje si, šta si, kako si, ne može. 10 je, ali ga ne vole tvoji roditelji? Pa je dalje 10. To je moj izbor. 10 je, ali ne želi decu i brak? 0. 10 je, ali izlazi svako večer. Kod nje nema kao 5. Da. Kod nje je 0, 10. Da, pa 0, nije, 10. mislim, nemaš kao nešto ne poklapa mi se sa... Izlazi svako večer. Pa, ja kad sam upoznala Nemanju, on je dosta izlazio. Pravi Beograđanin, da kažem. Da.
I onda se to nekako s vremenom stvarno smirilo. Evo sad, pre neki dan sam ga morala tjerati da izađe sa drugovima. Rekao, stvarno nisi od kad nisi izašao, kao pa izađi. On kaže, evo preumorna sam, rekao, pa izađi. Tako da, ne smeta mi. Ne smeta mi jer nekako, kada upoznaš neku pravu osobu, stvari se samo nekako slože i ti, živite onako... Skladno. Skladno, da. 10 je li dijelite račun? Pa 10. Mislim, nemam problem s tim. Ali zato, ako se čuje sa bivšom, to je problem. Da. Ali ako dijele račun, nema problem. Pa nekako mi je u porodici... Vidi, bolje mi je da ja sad platim, ti plati sljedeći put, nego da dijelimo račun. Znači, kao neki bednici tu na sred. Ali to je porodica. Ma da, pa šta, pa onda imamo jedan novčanik. Pa onda imamo jedan novčanik. A nije taj moment ono kao... Ne, pričam ja o porodici. Znači, ja sam pričam, neki lik, izašla si na dejt nekad davno, stara Maja s njim. A to ne može, to da ti ja plaćam račun. E pa to, pa ja ti to tražim. Ja mislim da pričaš nešto o porodično, Ne. Pa nije mi se nikad desilo. Aha, ovo za porodicu naravno jedna blagajna, pa nije ni bitno ko će kad. Ali ovo, izađeš na dejt i on, kao aj ti nemam ja, ostavi mi novčanik u kolima. Što je šišnjaru? Ne, stvarno. Ne, i dalje sam patrijarhalna što se tižu ti stari brate muškosi. Posle ću ti ja ću ti kupit poklon. Ja sam osoba koja obožava kupuje poklone sve, a nećemo da ti plaćam ja račun. Da, tako je, slažem se, bravo. Morala sam ovdje da je objasnim, da izvedem na pravi put, što se kaže. 10 je li neće da ide s tobom na javna mesta? Znači, ne pričam porodica, pričam... 0. Nikad to, nisam voljela, mislim, nije mi se to nikad desilo. Ali imala sam tako drugarica, koja... Znači, nisi pošla nikad cim, van. Znači, da isto nešto krije. Da. Nisi... Ženu, verovatno. 10 je li ti na finjaka muva drugarica? Pa isto, meni, znaš ali muva ih. Klošar, 0. Klošar, 0. Pa ne može, stvarno. Idemo na Ilili. Instagram ili TikTok? TikTok. Slani ili slatki doručak? Sada slani, inače pola života slatki. A šta najviše sad doručkaš? Jaja. Znači, molim vas, nek neko dođe u ovu emisiju, kaže mi neki drugi odgovor. Da. Pa nemam šta drugo, shvatila sam da sad sam u nekom režimu ishrane, da jedino se to zasjeti, ne znam šta bi jutro jela drugo. Da. A što me zanima, kako ti je prošao porođaj? To te ne pitah. Pa, znaš kako? Mislim, pitala sam da li smo nešto to brzo prošli. Na carski sam se porodila. A bolovi pred? Ma ništa to nisam imala. Jer sam bio mi ugovoren carski. Sam morala, preveliko je dijete prosto bilo. Rodila sam sina 4200 i stvarno je bio ogroman i morala sam na carski. I prvo sam se malo smorila. Jer kao nekako zamišljaš da ćeš se poroditi prirodno. To ti je prirodno kad si trudna, znaš. Da. Nisam uopšte nijednom trenutku razmišljala da ću da se porodim na carski. I onda kad su mi rekli, brate, što? I taj dan, kad su mi zakazali carski, meni su krenule te kontrakcije, ali ja to nisam osjetila. Imam stvarno veliku prag na bolu, ja strašno, kao ja ne znam šta je to. I oni kažu, Maja, ti imaš ozbiljne kontrakcije na 3 minute, ja rekao, kao hitno u salu. Ti imaš stvarno veliki prag? Da, ja to ništa nisam osjetila. I onda sam, brate, to traje 20 minuta taj porođaj, jer sam ja bila budna. A bila si budna? Da. Ništa, pričaš sa njima, znači... Ali si osjetila nešto? Malo nešto, ali to nije ništa. Jedino što su emocije, znaš, kad vidiš bebu, kad zaplače i te stvari. I kako ti je bilo? Ma, preslatko. Preslatko, imam snimak, mogu ti ga pokazati, I ništa, taj period, ta 2-3 dana posle, to je jezivo. Je li ti muž prišao porođaju? Ne. Nije se smelo, je li? Pa znaš kako, zato što je bilo nekako moraš na carski, to je automatski nekako i malo teže još kad mora operacija. I meni to nešto nije bio taj moment da kao on tu sad stoji, mogo je, u suštini mogo i bio je plan da on neće stoji, ali kao, ne znam, nije, mislim on je odmah stojao vani, razumiješ, vidio je dijete posle 2 minuta, nije... Ali šta da mi gleda nekako tu kao operacija, nije bio taj moment da je prirodno, željela bi, ali on ima problem s njim, on je htio da prisustvuje. Da, odlično. Da se vratimo. Da. Pizza ili pasta?
Pasta? Cheesecake ili 3 leća? 3 leća. Bogata i ružna ili siromašna lepa? Bogata i ružna. Bogat i dosadan ili zanimljiv i siromašan? Zanimljiv siromašan, ja sam bogata. Loš odnos sa mamom ili mamin sin? Pa mamin sin. Mislim, ne znam, nikad nisam imala nekog kako maminog sina, pa ne znam šta bi ono, ali nekako mi je bilo žao da nema dobar odnos sa porodicom. Bolje loš odnos sa mamom, pa ćeš popraviti ti nekako. Aha, dobro. Nego mamin sin. Dobro, ajde. Edipovci ne. Nisam imala nikad kao... Nisam se susrela s tako. Naravno, ti biraš. Duga ili kratka kosa? Pa duga. Na tebi? Na meni duga. Leto ili zima? Ljeto. Ma uvijek sve ima. Fuj. Ko voli ovo vrijeme. Izlazak u klub ili na svirku? Pa svirku. Ljubav ili karijera? Karijera. Fizički izgled ili karakter? Karakter. Dobro. Prelazimo na sljedeći segment. A ja više se segment. Ja ako ne ubacim još 5 segmenta u ovu emisiju, ništa nisam uradila. A to je malo da gricneš nešto. Znam da si neiskrena, ali samo malo. Da, ajde. A čekaj, ovo ti sječeš? Seckam. Aha. Da. Što? Ne, pitam. Ove momente ovako nešto... Ne, nego pitam, ne znam ni kako funkcioniš. Da. Hoćeš prvo sok ili ćeš to posljednje? Ajde. Znači, to ti je neki sok od dinje, čini mi se. Dinje, cool. Što kad nisam pila ovaj sokić? Da, kao... meni je svaki taj sokić bući na 4 rupe. Da. Svaki mi je taj, kunem ti se. Da. Iako nije na 4 rupe, mi ne znam da li više postoji taj, ali meni svaki to bući slamčica na 4 rupe. Šta je? Nešto ti se nije svidao. Previše slatko. Aha, previše slatko. Da, previše slatko. Ja ne volim. Ne voliš... Ne. Okej, ocjeni ga. O, to ti je... Ko sirup. Kao pravi ukus dinje. Jeste dinja? Dinja ono 100/10, ali mliječni ukus dinje. Ne znam da li si to hoćeš da probaš? Ne, slobodno ti. Ja sam, mislim, čak i njega probala. Imam ja, svašta sam ja isprobala. Kako je slatko, brate. Ne znam sad šta je ovo. To su kao neki bakini kolači krispi. Ali ne znam da li su slani ili slatki. Evo, to mi jedino nije jasno. A mislim i nokti jesi. Dobro je. Slani. Dobri su. Čak su ukusni. Da. Kao... A meni svaki ovaj njihov slaniš ima neki nudle moment. Nudle. Svaki ima neki nudle začin. Ali dobar je, iskreno. Iskreno mi se sviđa. Odličan. Kako bi ocenila ovaj jesti 10 možda čak? 10. Da, dobar. Da. Ne znam čime bi uporedila sa našim stvarima. Neki krekeri. Da. Neki krekeri, ali sa malo intenzivnijim ukusima zbog tih njihovih začina. Da. Nešto s paradajzom. Znači ne znamo šta je s paradajzom, ali nešto s paradajzom. Kao sad bi popila ovaj sok. Posle ovoga je malo ljutkastog, ovo preslatko. Kako je slatko ovo. Toliko je slatko. Ne može da shvatiš. Gdje ti ukupaš? Kod Kineza našla sam neku njihovu... Joj bože, šta je ovo? Kao one... Alge. Ja to neću moći, života mi moga. Jel ti voliš te alge? Da. Voliš? Ja da, ih... samo mi, znaš ko, nisam ih nikad jela ovako samo, ono... Ovo su ti alge sa paradajzom. Ali ja, izvinite, ja stvarno njih ne mogu naći. Ne mi se meni tako osjećaju na reku, na ribu, na jezero, na more, ne mogu. Jel? Pa kao nori alga. Jel se osjeća paradajz? Da, malo. Če. Ocijeni. Nori alga, što bi dala piti. A nema kao paradajza, baš onako ekstremno. Smrti to ovdje. Jel da? Malo. Ja toliko mrzim tu nori algu da je to strašno, ne mogu ni u suši ništa. Nori alga. Jedan se onaj suši što nema. Nema, jel? Da, i tipa ja ne volim nikakvu kao ribu, kao tunu i to je jedan samo sa gamborima. Samo sa gamborima. A ovo ti je ovaj grisini. Mislim da je ovo sa limun tart je unutra punjenje. To može biti... Kao da si znala, ja volim
sve što ima limuna. Ja, znači ti i moja mama. Moja mama je limun, pomoranđa, čokolada, pomoranđa u čokoladi, limun, sve ona to obožava. Kako je dobro. To ti poklanjam da nosiš kući. Hvala ti. Što je dobro. Da, dobro je. Ne shvatate baš je intenzivan limun. Onako, zanimljivo je, kiselkasto, slatkasto, a slano. Kako je dobro. Oludilo, baš mi se sviđa. Kako ti je bilo? Izvini, kao? Kao naš pardon sa kikirikijem, samo što je unutra limun, ali mnogo dobro. Da. Prestiću da jedem. Tako ti je bilo kod mene u emisiji? Okej, skroz. Kao na kafici, lagano. Sa Majom Ivanjeva sam rekla na početku. Da. Sve lagano pričamo. Ona je bila u fazonu šta ću ja pričati, zaklopila nije. Da. I to sam rekla ti nije rekao, Tiki, polačim se da ću se baš raspričati, da ću pričati neke gluposti. Ona kaže, ajde bre, ne mlati, kao bit ćeš ti kao... A meni je rekla kao neću imati šta da pričam. Ti si kao ja isto tako nikad nema šta da pričam, a pričam sve vrijeme. Da, ja sam onaj tip osobe u društvu, ja se tačno sjećam kad sam došla prvi dan na faks. Ja sam oformila našu grupu od 6 cura. Znaš kao, nemaš s kim, dođi kod nas. Ili, što me nekad baš nervira, ali nikako to, mislim, ne znam zašto bi izbacila, ako je tišina neđe neprijatna. Ja smislim temu. Ili ajde si igramo nečega. Ajde, kao nešto sad da nam nije, znaš, kao nemojte da se osjeći, kao zašto to radite, znaš, kao zašto, kao ajde da pričamo nešto. I onda ja tako uvijek nešto pričam. Ali ja mislim da smo mi takvi rođeni da budemo influenceri, nešto da pričamo na TikToku, mi smo bukvalno stvoreni za to. Pa da. Da zabavljamo ljudi. Pa da. Drago mi da ti je bilo lepo i da mi dođeš opet. Hoću, naravno. Hvala gledamo sad u onu kameru. Hvala ti što si me pozvala. Hvala tebi što si došla, a vama, dragi gledalci, hvala vam što ste nas gledali i gledajte nas svakog petka od 15:30 i pratite Hype na društvenim mrežama. Ćao! Ćao!